centralna tema današnjeg jutarnjeg programa sa gospodinom Sinišom Malim, ministrom financija u Vladi Srbije. Dobro jutro i dobrodošli. Gospodine Mariću, dobro jutro i vama. Dobro jutro. Hvala na pozivu. Hvala vam što ste se odlučili. Sad je makar sve jasno. Jedan deo političkih snaga bi da gradi nešto u Srbiji, da napravi nešto veliko, da ostavi ogroman trag u istoriji Srbije, da pomeri nešto, drugi da ruše to, da ogovaraju, da od toga prave afere i nema više nikakvih skrivenih igara. Zna se ko šta hoće. Pa to je bilo po meni jasno i tokom prethodne izborne kampanje, kada pogledate program sa kojim smo mi izašli, dakle, program koji je usmeren ka tome da povećamo plate, povećamo penzije, povećamo minimalne zarade, dakle da radimo na tome da pokažemo tu brigu za ljude, što je za nas veoma važno. S druge strane, svi ovi projekti koje gradimo od autoputeva, brzih saobraćajnica, kanalizacionih mreža, novih fabrika, domova zdravlja i tako dalje, dakle govore jasno šta je naš cilj, šta je naš program. I videli ste na kraju krajeva koliko se to pojačalo poslednjih nekoliko dana, pogotovo od prethodne subote kada je predsednik Vučić izašao sa programom Srbija 2027. Dakle, jedna smo od retkih zemalja, ako ne jedina zemlja u Evropi koja ima jasan cilj šta želi da uradi ne u narednem desetogodišnjem periodu, nego samo za tri godine. Dakle, veoma je važan događaj taj 2027. godine. Dakle, 2027. godine, samo za tri godine od danas, Srbija će biti domaćin najveće svetske manifestacije u toj godini, Expo 2027. Prošle godine smo imali stvarno jednu veliku bitku, borbu, ogromna konkurencija. Mi smo pobedili jednu Ameriku, jedan Tajland, Argentinu, Španiju da bi dobili da budemo domaćini. Velika odgovornost, naravno, i velika prilika ne samo da se predstavimo na pravi način, nego da naredne tri godine iskoristimo i za bilateralne odnose sa svim zemljama koje će biti ovde, i za poslovne odnose, za komercijalne ugovore, za sve ono što treba da nam utiče na naš BDP, na rast naše ekonomije, na razvoj naše privrede, na razvoj svih sfera društvenog života. I onda smo, imajući u vidu da smo dobili taj Expo, želeli da iskoristimo tu priliku da angažujemo, ako tako mogu da se izrazim, aktiviramo sve snage, sve ono što imamo u Srbiji. Zato je predsednik rekao da je ovo inkluzivan projekat. Dakle, pozivamo sve u Srbiji da nam se pridruže, da sve ove projekte o kojima smo govorili pre, to je subota bila prošla, je li tako? Dakle, pre samo 7 dana, dakle, da ih zajedno realizujemo. Mi to možemo da uradimo. Finansije neće biti problem. Ovde će biti samo problem da se svi aktiviramo, da na pravi način svaki od tih projekata uradimo. I kada pogledate svih 6 oblasti koje je predsednik predstavio, koje smo zajedno na kraju krajeva i Jana je bila tu predstavili, dakle, bukvalno ciljamo svaki aspekt društvenog života naše privrede u Srbiji. Očekujemo, verovali ili ne, dakle, za vaše gledalce, još jedan put ona cifra, brojka o kojoj je predsednik govorio. Dakle, mi smo prošle godine imali prvi put 69,1 milijardu evra naš BDP, naš bruto domaći proizvod. Sve ono što proizvedemo tokom jedne godine, poređenja radi pre samo 10 godina, taj isti broj je bio 33 milijardi. Dakle, mi smo u doba najveće ekonomske krize, korona, fiskalna konsolidacija, energetska kriza, konflikt u Ukrajini, ratovi i tako dalje. Dakle, mi smo više nego duplirali naš BDP. Ako odradimo, uradimo, završimo najveći deo, čak i ne moramo sve, neke možda nećemo stići, investicije i projekte koje smo predstavili građanima Srbije. Dakle, mi dolazimo do te magične cifre, možemo da dođemo, bit ćemo negde oko 92 milijarde evra sigurno 2027. godine, ali možemo da dođemo i do 100 milijardi. I onda zamislite Srbiju koja proizvodi nešto, dakle, vrednost svih dobara, svih usluga 2027. godine, blizu 100 milijardi evra. Dakle, a 2012. 33. To je potpuno drugačija Srbija, to je potpuno drugačija zemlja, to je potpuno drugačiji standard, potpuno drugačija infrastruktura, kvalitet života. I kao što vidite, ja sa jednom dozom optimizma, dakle, želje da se stvari dalje nastave, da se razvijaju, da rastu u Srbiji, pričam o tome svaki dan. Hoćemo da nam se pridruže građani Srbije, hoćemo da tu neku energiju, dobru energiju, pozitivnu energiju, da budemo jedinstveni, da iskoristimo i da u tome uspemo. Naravno da pratimo, izvinite. Kruno, reci. Ne, htjela sam da kažem da naravno da pratimo i vaš rad. Tvoja generacija će biti glavna
I nas izuzetno zanima kako će Srbija izgledati te 2027. Od kada je predsjednik Vučić 20. januara najavio skok u budućnost, Expo 2027, upravo je to glavna tema u javnosti. Koji su to projekti koji će biti urađeni? Ja bih ceo program podelio na dva, iako smo mi podelili u toku same prezentacije na nekih 6 delova. Dakle, prvi je definitivno ono što je za nas najvažnije, to je briga za ljude. Dakle, briga za građane Srbije. Mi želimo, ciljamo da 2027. prosečna plata u Srbiji bude 1400 evra. Poređenje radi za vaše gledaoce, za građane Srbije, dakle, ista ta prosečna zarada 2012. godine bila je 330 evra. Dakle, ogromna je razlika, pri čemu mi sada čekamo podatak za decembar mesec, ali u decembru ćemo imati oko 830-840 evra prosečnu zaradu. Do kraja ove godine očekujem već u decembru mesecu da prosečna plata u Srbiji bude 955 evra. Dakle, naredne godine 2025. godine preći ćemo, kao što smo i obećali, tu magičnu cifru od 1000 evra prosečna zarada i idemo, nema razloga da ne stignemo, do 1400 evra 2027. godine. Minimalnu zaradu ciljamo da bude čak 650 evra. Poređenje radi, 2010-11. minimalna zarada u Srbiji bila je 15.700 dinara. Dakle, bila je 150 evra. U odnosu na danas, evo januar mesec je, dakle, mi smo povećali minimalnu zaradu ove godine za rekordnih 17,8%. Minimalna zarada je 47.154 dinara, dakle, preko 400 evra. Nema razloga da ne uspemo da minimalna zarada bude 650 evra za samo 3 godine od danas. Za penzije takođe. Ciljamo prosečnu penziju 650 evra. Poređenja radi, 2012. godine minimalna, odnosno prosečna penzija bila je 204 evra. Dakle, sada u januar, evo 10. februara, da obradujem naše najstarije sugrađane, dakle, do 10. februara svim našim penzionerima isplatit ćemo uvećenu penziju od čak 14,8%. Dakle, prosečna penzija ove godine je već 391 evro. Dakle, izlazimo sa konkretnim ciframa, sa konkretnim ciljevima, sa konkretnim planovima, sa konkretnom željom da životni standard građana Srbije i dalje nastavi da raste i da dođemo do tih cifara o kojima sam upravo govorio. I nisu to samo brojke. Dakle, iza tih brojki su ljudi. Dakle, možete da zamislite Srbiju kako izgleda kada je prosečna zarada 1400 evra. Prosek, dakle, za celu Srbiju, negde i 2000, negde malo niže, ali ogromna razlika u odnosu na 330 evra pre samo 10 godina. Dakle, to je Srbija koju želimo da vidimo. Osim toga, ono čemu je govorio predsjednik, govorio je o konkretnoj pomoći za, recimo, natalitet. Dakle, šta nama vredi da gradimo te autoputeve, brze saobraćajnice i sve ostalo, ako nemamo više beba, ako nemamo više dece? Videli ste stopu fertiliteta koja nam raste, dali smo konkretne cifre i konkretne ciljeve i za to 59, ako se ne varam, porodilišta imamo u Srbiji. Danas će predsednik biti i u Vranju, dakle, mislim da će da obiđe jedno od njih koje hoćemo da rekonstruišemo ili potpuno nova da izgradimo. Znate, nama je to veoma važno, ako smo neke stvari propustili u prethodnom periodu, da sada stignemo da sve završimo. Znate, kada imate majku koja se porađa, dakle, to okruženje želimo da bude najsavremenije, najudobnije, da se osjeća jednostavno kao kraljica, ako tako mogu da se izrazim, jer to zaslužuje. Tako da sa te strane ćemo rekonstruisati ili uložiti novac ili izgraditi potpuno novih skoro 59 porodilišta u Srbiji. Ukupno ih ima toliko. Dakle, sve ćemo da sredimo i da uredimo. Obećali smo povećanje jednokratne pomoći za prvorođeno i drugorođeno dete. Dakle, odmah nakon formiranja vlade sa novim rebalansom budžeta ide na povećanje tih cifara. Mi danas već za prvorođeno dete dajemo 380.000 dinara, bit će to povećano na 500.000 dinara. Za drugorođeno dete dajemo 460.000 dinara, povećat ćemo na 600.000 dinara. Za treće rođeno dete dajemo 2.100.000 dinara, za četvrto rođeno Mariću dajemo skoro 3 miliona dinara.
pomoć države, ne računam tu pomoć lokalnih samouprava koje takođe dodaju neki novac. Dakle, ogroman korak napred i ono što je vez za vas, dakle, juče na sednici vlade, obećanje koje je predsednik Vučić dao, mi smo ispunili, dakle, usvojena je uredba za pomoć porodicama koje imaju bolesne od retkih bolesti, dakle, za izdavanje vaučera od 25.000 dinara, novčana pomoć 35.000 dinara, pomoć za nabavku lekova i svega što je neophodno i 50.000 dinara, dakle, pomoć za boravak u rehabilitacionim centrima i šta je god već neophodno za oporavak. Dakle, već naredne nedelje očekujem javni poziv, dakle, da pozovem sve roditelje, sva lica koja boluju od tih bolesti da se prijave, država će opet pomoći. Dakle, to su konkretne mere koje pokazuju na koji način vodite brigu. Država je preuzela brigu i... Ali da vam kažem, to je to ono o čemu je predsednik i govorio. To je, kako bih rekao, još neko ko kaže to i ne veruje u to. Dakle, ovo su toliko velike cifre, toliko velike brojke. Dakle, a država nikada više ne investira ili ne izdvaja za lečenje retkih bolesti, za lečenje dece u inostranstvu, za inovativne lekove. Mi smo obećali, kao što ste vidjeli, da ćemo i svake godine... Najskuplji lekovi se daju i u Srbiji. Evo, videli smo u Tišovoj od nekoliko 2 miliona ili nešto. Tako, 1,5 miliona, ako se ne varam, košta lek. Dakle, daje ga Srbija, Nemačka, ja mislim i SAD. Ni u jednoj zemlji se to ne izdvaja. Mariću, to je potpuno drugačija Srbija. Ali ono što hoću da vam kažem, tako i mnogo razvijenije zemlje, ali kako bih rekao, bogatstvo jedne zemlje se upravo pokazuje po tome koliko pomažete onima kojima je pomoć najpotrebnija. Zato insistiramo... Kako je to socijalna država koja brine o svojim građanima? Pa gledajte, pomogli smo sve. Pa ajde da se vratimo samo kada je pitanje korone bilo. Jer smo bili prva zemlja u kontinentalnom delu Evrope da obezbedila sve 4 vakcine za svoje građane besplatno. A tako bilo. Pa smo imali ogromnu pomoć od 100 evra svim građanima, pa dalje nezaposlenima, ponovo penzionerima, mladima i tako dalje, majkama sa decom do 16 godina. Dakle, to je pomoć koja pokazuje odgovornu socijalnu politiku da brinete onima o kojima je ili za koje je ta briga najpotrebnija. Pa smo pomogli privredi. Pa sve to nekako zaboravljamo. Pomogli smo mikro, malim, srednjim preduzećima, preduzetnicima. Spasli smo našu privredu. Malo pre kada govorimo o platama i minimalnoj zaradi. Dakle, to je jedna strana priče. Znate koja je druga? Druga je što mi imamo rekordnu zaposlenost. Dakle, mi u Srbiji imamo 50,7 tačno odsto zaposlenosti, odnosno imamo 2.367.000 ljudi koji primaju plate, plaćaju poreze, plaćaju doprinose. To je rekordan broj zaposlenih na ovaj broj stanovnika. Imamo rekordno nisku nezaposlenost. Dakle, 9% nam je stopa nezaposlenosti. Poređenje radi, pre samo 11 godina bila je 25,9. Dakle, 25,9 je bila stopa nezaposlenosti. Svaki četvrti u Srbiji bio je nezaposlen, bio je bez posla. Danas, s obzirom na politiku koju vodimo, otvaranje veliki broj fabrika se otvorio. Dakle, strane direktne investicije, naše ulaganja, dakle, sve jedno vodi ka drugome. I kada pogledate svaki makroekonomski indikator u ovom trenutku, svaki, dakle, zaposlenost, nezaposlenost, stopa rasta, mi smo prošle godine imali stopu rasta 2,5%. Jedna Nemačka, i ako se ne varam, -0,3. Pa čekajte, nešto smo očigledno dobro uradili. Ove godine hoćemo da rastemo po stopi od 3,5%. Raste nam i poljoprivreda, i industrija, i građevinarstvo, i IT industrija. Dakle, rastu nam industrijske grane, raste nam proizvodnja, raste nam BDP. Malo pre sam rekao, 69,1 milijardu evra ćemo imati BDP prošle godine. I smo imali prošle godine. Ove godine ćemo imati preko 74 milijarde. Dakle, neke stvari se pomeraju napred. Strane direktne investicije prošle godine, 4,5 milijardi evra. Deficit potpuno pod kontrolom. Dakle, 2,2%. Javni dug u odnosu na BDP, 52,3%. Maastricht nivo 60, prosek evropske zone 90%. Pa čekajte, dakle, nešto dobro radimo. Ali nismo zadovoljni
ono što Vučić kaže, sanjamo uvek velike snove i uvek imamo neke nove stvari koje hoćemo i želimo da uradimo. Da, želimo da Srbiju 2027. godine predstavimo u potpuno drugačijem svetlu. Dakle, da imamo i autonomna vozila koja voze posetioce Expo, dakle, napravimo ogroman napredak u, kako bih rekao, u tehnologiji, u veštačkoj inteligenciji i svemu ostalom. Hoćemo da imamo još nižu nezaposlenost, još veći broj ljudi koji rade, veće plate, rekordne penzije, rekordne minimalne zarade i da završimo i tu mrežu autoputeva. Videli ste jedan interesantan podatak. Dakle, do 2012. godine, od kraja Drugog svetskog rata, to Mariću možda i vi bolje znate od mene, dakle, doba SFRJ i tako dalje. Dakle, na teritoriji Republike Srbije izgrađeno je 595 kilometara autoputeva. Od 2012, to je do 2012. Od 2012. pa do danas. Dakle, izgrađeno je 400 i nešto kilometara, plus ćemo mi izgraditi još 460, recimo, do kraja 2027. godine. Kad je Vučić govorio, dakle, da je izgradio više nego Tito, onda su se smejali ljudi. Da, ali ovo su, je nemoguće. Ali ovo su brojke. Ali ovo su brojke. Pa čekajte, ovo su brojke. Dakle, mi ćemo 2027. godine imati skoro 1000 km autoputeva i brze saobraćajnica koje su izgrađene za 15 godina. Dakle, to je, i zato mi kažemo, to jeste period najbržeg ekonomskog rasta i razvoja naše zemlje. Dakle, govorimo o ciframa i periodu od Drugog svetskog rata do 2012. godine i od 2012. do 2027. Evo, neke ljudi kod nas ne razumeju šta znači ta svetska izložba. Zahvaljujući svetskim izložbama, Pariz je dobio Eiffelovu kulu i postao prestonica Evrope. Chicago je dobio električnu struju, zahvaljujući Tesli. Mnogi grada, recimo Brisel je od jednog malog grada u Belgiji postao prestonica Evrope, zahvaljujući svetskoj izložbi. Melbourne, Montreal, to su postali svetske prestonice. Ali svi, znači, borba je... Jer mora na velika vrata da se uđe među svetske grada. Morate da imate neku manifestaciju koja će na velika vrata da vas uvede, da kažem, u elitu. 2027. godine Expo, najveća svetska manifestacija, Srbije je domaćin, Beograd je domaćin, nije ni neka Španija, nije ni neka Amerika koja je htela, ni Argentina, ni Tajland, nego Srbija. Nama je najveći broj zemalja sveta dao poverenje da budemo domaćini. Upravo malo pre... Kako je to šansa za našu privredu? To nam je... za usluge, za građevinu, za proizvodnju, za fabrike. To nam je najveća šansa ikada. Praktično se digne privreda za ovih 3-4... Da se digne cijela Srbija. Svaki aspekt našeg društva, dakle, društvenog života, da oseti boljitak. Malo pre sam govorio o platama i penzijama, borbi protiv retkih bolesti, inovativnim lekovima, podršci onima kojima je podrška najpotrebnija, borba za natalitet i tako dalje. Krenuli smo, pričamo o autoputevima, brzim prugama, pa mi ćemo ove godine imati brzu prugu do Subotice završenu. Dakle, krećemo u izgradnju brze pruge do Niša. Pa kada smo mogli da zamislimo mi da ćemo imati brze pruge koje voze, gde se vozovi voze 200 km na sat, pa sada imamo. Pa gradimo kanalizacione mreže po celoj Srbiji kroz projekat Čista Srbija. Pa gradimo fabrike za prečišćavanje otpadnih voda. Pa videli ste koliko gradimo naučno-tehnoloških parkova, koliko ulažemo u biokampus, znači Bio4 kampus, koji će biti, da kažem, najveći bio naučni centar u ovom delu Evrope. Dakle, preko 1000 naučnika će raditi tamo. Vi morate da nađete, to je ključ svega, izvore rasta. Dakle, svi pričaju, videli ste i videli ste... Ali to mora veliki poslovi, kao što je New Deal, kao što NEP, čak u komunističkom sovjetskom savezu, mora nešto veliko da se... Mora nešto veliko i mora država da napravi prvi korak. Dakle, da bi privatni sektor pratio, i to je ono čemu je predsjednik Vučić govorio i u svojoj prezentaciji. I sad svi mogu da učestvuju u ovom projektu. Ovo je šansa za sve. Čekajte, vi samo da zaposlite građevinsku industriju koja je već maksimalno zaposlana, jer po Srbiji se svugde gradi. Dakle, vi ste već dali jedan podstrek rastu BDP-a. Rast građevinske industrije
gura i ostale prateće industrije. U poljoprivredi imamo nikada veće izdvajanje za poljoprivredu, izdvajat ćemo i više. Uložemo u sportsku infrastrukturu, podigli smo, kao što vidite, nagrade i za naše olimpijce. Prestoji nam, ovo je olimpijska godina, prestoji nam olimpijada. Ko osvoji zlatnu medalju, dobit će 200.000 evra. Dakle, plus ulaganje u infrastrukturu. Čekali po 5-6 godina ili sad, nikad sad, nije isto. Sada sve plaćamo u dan i u dinar. Dakle, država Srbija ne duguje nikome, država Srbija sve svoje obaveze ispunjava u dinar i u dan. Malo pre gostovanja u vašoj emisiji proverio sam stanje na računu, 483 milijarde dinara imamo na računu. Dakle, potpuno smo likvidni, nikakav problem nemamo sa plaćanjem, nikakav problem nemamo sa rastom, ali ovo sam teo da vam kažem. U Davosu, ako ste gledali prošle nedelje kada je bio ovaj ekonomski summit, dakle, bile su dve stvari koje su bile važne. Dakle, jedno je bila veštačka inteligencija, jer očigledno rast i razvoj te veštačke inteligencije dovodi u pitanje poslove u tim, da kažem, klasičnim industrijama. Dakle, veoma je važno da budete inovativni, veoma je važno da pratite te trendove kada je veštačka inteligencija u pitanju, da investirate u to. Srbija ne kasni, dakle, i ulaganje u naučno-tehnološke parkove, izvoz koji imamo iz IT industrije, ovo ulaganje koje imamo u Bio4 kampus i tako dalje, govori u prilog tome. Ali ono što je posebno važno je da nalazite izvore rasta kako bi vam cela ekonomija rasla, što je izuzetno teško, pogotovo u doba ove krize, pogotovo u doba kada svi pričaju o konfliktu, o ratovima, o sukobima. Dakle, svaki šok je negativan, ali jedna Srbija, kao 2019. godine, kada smo izašli sa programom Srbija 2025, pa smo pogurali našu ekonomiju. Koliko je od toga ostvareno? Skoro sve. Ili je ostvareno ili u toku, kao što je recimo u toku izgradnje Beogradskog metroa. Sve što smo tamo stavili, sve smo i ostvarili. Dakle, nije slučajno što smo 2020. ako je krenula korona, imali najmanji pad naših BDP-a, 2020. 21. kumulativno najbrže bila rastuća ekonomija u Evropi. Dakle, upravo zahvaljujući tome što je država preuzela na sebe i da pomogne, ali s druge strane da kroz nikada veća ulaganja, kroz budžet, dakle u investicije, pokrene ekonomiju. To je cilj upravo Srbija 2027, skok u budućnost. Dakle, kroz svaki od ovih projekata, da li ulažete u 120 škola, kao što je predsjednik rekao, dakle, da ćemo rekonstruisati ili izgraditi, ili ulažete u 59 porodilišta, ili ulažete u nove kilometre autoputeva, brze saobraćajnica, ili u brze pruge, ili u industrijske zone, dakle, ili u sportsku infrastrukturu, ili u kulturu, ili u poljoprivredu, sve su to izvori rasta. Svaki izvor rasta doprinosi daljem rastu, da kažem, našeg BDP-a, većem novcu u budžetu. S time se stvaraju uslovi da imamo i veće plate i veće penzije, dodatne novce za neka nova ulaganja. To je jedini održiv ekonomski model rasta i razvoja jedne ekonomije. Srbija je na dobrom putu. Dakle, mi smo puni optimizma kada je to u pitanju. Ono što nas brine, naravno, je geopolitička situacija u svetu. Nikada ne znate. Ako bude povoljnija, ako što pre bude mir, ako se što pre smire situacija kakva danas jeste, pa mi ćemo stići sigurno tih 100 milijardi evra BDP 2027. godine. Još jedan put ponavljam, nije to 10-godišnji plan, 15-godišnji plan. Dame i gospodo, poštovani građani Srbije, to je samo za 3 godine. Dakle, za 3 godine Srbije može da nam izgleda potpuno drugačije ako smo jedinstveni, ako zajedno neke stvari radimo, ako verujemo to i polako, jedno po jedno od tih obećanja i projekata da realizujemo. I sad, i pored toga što svi projekti o kojima ste do sada govorili zasigurno doprinose i napretku i razvoju čitave Srbije, postoje oni koji govore protiv projekta Expo 2027 koji je predstavio predsednik. Kažu da nama stadion, na primjer, nije potreban, kažu da im smeta Expo. Kako, postoji neko suvislo objašnjenje? Zašto to rade? Mi ćemo to da srušimo. I evo prilika da odgovorimo. Znate kako, ima u Srbiji, nažalost, ali to je realnost, jel? Jedno 10% ljudi koji svaki uspeh Srbije smatraju svojim porazom. Videli ste ove kampanje koje iza nas, dakle izbornoj kampanji, da neki ljudi iz opozicije nisu imali ništa lepo da kažu, nikakvu ideju za građane Srbije, osim mržnje prema Vučiću, prema njegovoj porodici, deci, majici, ocu i tako dalje. Obećavaju da se ništa raditi neće. A s druge strane, upravo malo pre, kako sam i rekao, svaki naš uspeh, sve što uradimo, i taj brzi voz, i Beograd na vodi, i sve ostalo, svako obećanje koje smo dali, koje ispunimo, njima je to poraz. A da ja vas pitam sada, ako
kome je u interesu jaka Srbija? Kome je u interesu uspešna Srbija? Da li bilo kome iz regiona? Pa ne, nije. Da li bilo kome iz opozicije? Pa nažalost ne, trebalo bi. Trebalo bi. Po meni njihova politika bi trebalo da bude da, oni su radili to, to, to i to, mi ćemo da uradimo još više. Oni kažu, oni bi samo da rušili, da se srušimo. Njihova politika je, ajmo samo da rušimo. Evo ga izgrađen Beograd na vodi, ajmo da ga rušimo. Evo izgrađen most, ajmo da ga rušimo. Evo izgrađena brza pruga, ajmo to da uništimo. Ljudi to neće. Neće to većina građana Srbije. Neće to ona Srbija koja želi da idemo napred. Pogledajte, ja sam pre 5-6 dana vodio sve medije na tu lokaciju EXPO. Dakle, mi gradimo potpuno novi grad. Ne može da se, ne može na ledini. Dakle, mi, kako bih vam rekao, to je dakle poljana jedna gde da biste se rešili svih problema koje imate sa podzemnim vodama, nasipate i kamena i peska i zemlje između 1 i 3 metra da biste stabilizovali tlo. Dakle, kada se završi to nasipanje, a krenuli smo u julu mesecu prošle godine, imaćete skoro 4,5 miliona kubnih metara peska nasutog. Milion skoro 930 hiljada kubika kamena nasuto. Dakle, to je potpuno novi grad koji gradimo. Ono što su meni inženjeri pričali, dakle, to je u principu količina koja je nasuta i kada se gradio Novi Beograd nakon Drugog svetskog rata. Dakle, ozbiljan građevinski poduhvat. Na to krećemo sada na proleće da gradimo i 1500 stanova, i novi sajamski i ekspo prostor, i novi nacionalni stadion, novi akvatik centar, neko kaže akvapark, nije akvapark, nego akvatik centar, dakle, centar vodenih sportova sa skakaonicama, bazenima i svim ostalim stvarima koji treba da bude centar razvoja te grane sporta kod nas. I onda pogledajte kada na skoro 200 hektara napravite takav jedan grad, šta to znači i dovedete i vodovodnu i kanalizacijonu mrežu i trafostanice, gradit ćemo 10 km puteva tamo, nova petlja i tako dalje. Šta to znači za privatnu inicijativu okolo? Dakle, jednostavno ljudi koji imaju svoje parcele, građevinci, neko je prodao, neko će da kupi, gradit će svoje zgrade, škole, bolnice i sve ostalo. Jednostavno, nalazite izvor rasta i gurate ceo taj deo Beograda ili Srbije napred. Isto kao Makiško polje. Pogledajte Makiško polje. Pre 2 godine smo krenuli u izgradnju Beogradskog metroa. Pre 2 godine. Ono Makiško polje, zbog pripremnih radova, isto nasipanja zemlje, nasipanja peska, kamena i svega ostalog. Dakle, to je proces koji traje. Za par nedelja kreće izgradnja velikog depoa, dakle velike zgrade gde će biti parkirane kompozicije metroa i ove godine krećemo u probijanje tunela kroz grad Beograd. Dakle, ogromni projekti. Ogromni projekti koji se rade. Celo Makiško polje ima negde oko 800 hektara. E sada zamislite kada se na tom malom delu napravi metro, koliko to podstiče privatnu inicijativu da gradi i da radi po parcelama koje su njihove. Tako podstičete građevinsku industriju, grade se stanovi, poslovni objekti, komercijalni objekti. Jedna stvar generalno pokreće drugu. Pa setite se samo 2013. i 14. godine za Beograd na vodi. Pa su govorili, ne, to će biti kafana. Pa su rekli, to će biti samo maketa. Pa podvodne vode će to da sruši. Pa će tamo, da, voda će bude u garažama i tako dalje. Pa čekajte, a šta se od toga desilo? Pa su slavili kad je neko poginuo na gradu. Zato čemu se radi tu? Velika je razlika između onih koji sanjaju snove i onih koji mrze i sede sa strane. Dakle, nije to isto. One koji sanja velike snove, kao što je to naš predsednik, dakle, ima i priliku da te snove ostvari. Ako ne sanjate snove uspešne, dobre, napredne Srbije, nećete nikada tu Srbiju ne videti. Da mi nismo verovali u Beograd na vodi, pa nikad to ne bi ni uradili. Da su oni mogli da urade nešto, bili su na vlasti. Mogli su bar onaj jedan brod, ako se sećate onog groblja brodova koji je bio tamo na obali Save, na desnoj obali Save, dočiste, ni to se nisu setili. Eno ga Beograd na vodi, od najružnijeg dela grada, napravili smo jedan od najlepših delova grada, najveći građevinski poduhvat u ovom delu Evrope, sada će biti veći ekspo. Ali jedno vodi drugo, pa je onda taj Beograd na vodi nam je doveo Air Srbiju, koja evo sada uzima još 2 širokotrupna aviona, pa ćemo da letimo u 3 grada u Kini, 2 grada u Americi. Pa čekajte, kada se to desilo? Kada je to bilo da jedna mala zemlja kao što je Srbija sa 6,7 miliona stanovnika ima nacionalnu aviokompaniju koja je prošle godine napravila preko 40 miliona evra profita, dobiti, da ima tako dobre
projekte koje gradi, koje pokreću zemlju napred, dakle, svaki kilometar puta nama dovodi neku fabriku. Svaka fabrika znači porodicama, ljudima u Srbiji, znači novi posao, zapošljavanje, mladima daje nadu da ostanu ovde. Dakle, kada kažemo, ulažemo u fakultete, ulažemo u obrazovne institucije, u škole, ulažemo u fabrike, ulažemo u autoputeve, pa mladi dobiju nadu da ostanu ovde. Dakle, da svoju budućnost ovde vide. Pa još kada kažemo, a hoćemo da povećamo i natalitet, evo jednokratna pomoć za prvorođeno dete koja se povećava, za drugorođeno dete, retke bolesti, da povećava se budžet, da se vidi ta briga za ljude. Ljudi, onda pobeđujete, onda ti mladi kažu, pa ne, ja iste uslove koje mogu dobijem u nekom daleko razvijenijoj zemlji, mogu dobijem i u svojoj Srbiji, ostaću ovde u Srbiji. Nama to treba, mi smo tu došli. Zato hoćemo 2027. godinu da iskoristimo taj najveći događaj te godine u svetu. Biće preko 100 zemalja prisutno, predstavnika 100 zemalja. Mi očekujemo skoro 3 miliona posetilaca samo u tih par meseci. Pa znate šta to znači? Za smeštene kapacitete, za hotele, za turizam. Turizam je veoma važan. Predsednik je obećao ulaganje u celoj Srbiji. Od etno kuća, od salaša, od marina, pristana po svim gradovima ili mestima gde može da se to napravi. Dakle, napravimo da to jednostavno izgleda potpuno drugačije. Hoće li doći sve zemlje? Evo, sad smo u vreme svetskih sukoba, mnoge zemlje su pod sankcijama. Očigledno da EXPO će pružiti šansu da svi mogu da učestvuju. Jer je Srbija neutralna zemlja i može da bude zemlja pomirenja u tom času. Super ste, drago mi je što ste to rekli, zato što mi tako i razmišljamo, dakle, ajmo da prepostavimo. Da probamo da li to može. Ali ajmo da prepostavimo, će recimo 2025. godine, da prođe ova godina, 2025. godine dođe do smirenja situacije, kraja sukoba, konflikta i tako dalje. Ove godine na kraju krajeva imate izbore i u Rusiji, i u Evropskom parlamentu, i u SAD-u, i u Velikoj Britaniji. I mnoge stvari će biti mnoge stvari će biti jasnije. Možda čak izbori u Nemačkoj. Mnoge stvari će biti jasnije, recimo to bude 2025. godina. Prva velika manifestacija u svetu. Gde svet može da se pomiri. Gde svet može da se pokaže neko novo, da kažem, ne kroz rat, nego kroz optimizam. Ne kroz rat, tako je, kroz projekte, kroz želju za napretkom, kroz inovacije, kroz sve ono što čini na kraju krajeva svet. Dakle, bit će Beograd. A u tom Beogradu mi hoćemo ne da taj samo deo koji se zove EXPO, ta lokacija bude svetska, bit će svetska, bit će najbolja na svetu, bit će najlepša na svetu. I ostaje Beograđanima, ostaje građanima Srbije, dakle to nama ostaje, po tome ćemo biti prepoznatljivi. Nego da celu našu ekonomiju, celu našu privredu, sve aspekte društvenog života unapredimo. Dakle, potpuno je to drugačije. A videli ste i za Beograd na kraju krajeva. Mi ćemo do 2027. godine imati još jednu železničku stanicu u Novom Beogradu. Imaćemo završenu Beogradsku autobusku stanicu. Imaćemo završenu novi most preko reke Save. Gradit ćemo uveliko taj tunel od Ekonomskog fakulteta pa do bulevara Despota Stefana. Dakle, rešavamo saobraćajne gužve. Bićemo blizu kraja izgradnje prve linije metro. Dakle, ljudi, jedan projekat, jedna ideja, jedna investicija, jednostavno povlači druge. Hoće neki poseban voz da ide od EXPO-a do centra grada. Da, to je poseban projekat, videli ste i sami, predsjednik o tome govorio. Dakle, od Prokopa pa preko Zemun polja ići će voz 120 km na sat, to je 18 km nove pruge koje gradimo. Dakle, dolazi do aerodroma, što je veoma važno. Ima stanicu na aerodromu, nakon toga EXPO, nacionalni stadion, ide dalje ka Obrenovcu. Dakle, još jedan više decenijski san realizujemo. Dakle, uvek ne je bio cilj da kada sletimo na aerodrom Nikola Tesla, kao što danas vidite, nikada lepši aerodrom izgleda, dakle, i raste. U svakoj predstavnici ide... Postoji direktna linija do centra grada i svih ostalih... Ekološki je prihvatljiv, brz, rešavate se gužvi u saobraćaju, s druge strane dolazite direktno na Prokop. Dakle, evo i to ćemo imati do kraja 2026. godine. Dakle, bit ćemo spremni za taj EXPO 2027. godine. To nisu daleka obećanja, to je pitanje godine, dve. Pa gledajte, evo ja sam nasmejan, nisam opušten s obzirom na to da je ogroman posao u pitanju, ali taj posao zavisi od nas. Dakle, do sada smo bili sposobni... Tvoj posao je glavni, kako naći pare za to? Pominje se 15 milijardi. Kaže da ni princ Salman u Saudijskoj Arabiji nema te pare, tamo on je kao odvojio za svetsku izložbu 7
a ti si našao 15 milijardi. Ali drugčije, dakle, drugčije, zato što mi sa 15-16 milijardi pokušavamo i hoćemo i uspećemo, naravno, da pokrenemo celu Srbiju. Dakle, ne radi se samo o lokaciji EXPO, to je veoma važno. Cela Srbija, svi građani Srbije će imati korist od ove manifestacije. Dakle, to nam je cilj. Novac, verovali ili ne, dakle, novca ima. Jesi javljaju strani investitori? Pa evo, mi smo sada pre desetak dana završili emisiju te obveznice upravo za EXPO. Dakle, nikakav problem nije bio. Opet nam daju više novca pod mnogo povoljnijim uslovima nego i mnogo razvijenije zemlje. Sada ne kažem, juče i danas završavamo pregovore i sa Saudijskim razvojnim fondom oko tri projekta koje će oni da finansiraju. Ne sam ni da kažem još pod kojim uslovima dobijemo taj novac. Dakle, daleko ispod svih, da kažem, svetskih trenutnih troškova kapitala. Dakle, jednostavno, u Srbiju se veruje. Naše su javne finansije veoma jake. Imamo Međunarodni monetarni fond koji daje kredibilitet svemu što radimo. Svako obećanje koje dajemo, ispunjavamo u dinar, ispunjavamo u dan. Dakle, taj kredibilitet koji smo stvorili i da na kraju krajeva sve to i ostvarimo, tu je. Veruju građani Srbije, to ste videli na prethodnim izborima, veruju investitori. Novac, težak, nije ga lako nabaviti, ali ćemo ga nabaviti. Kada imate dobar projekat, kada imate dobar program, a skok u budućnost Srbija 2027, to sigurno jeste. Novac nije problem. Nama trebaju ljudi, o tome je predsjednik govorio. Trebaju nam arhitekte, trebaju nam inženjeri, trebaju nam radnici, dakle, trebaju nam svi građani Srbije, zato je važna ta inkluzija, dakle, da svi se aktiviramo i da svako odradi svoj deo posla kako bismo iskoristili naredne tri godine. Izazov je kako rasti. Svaka zemlja u svetu, od najvećih, najrazvijenijih pa do najmanjih, ima taj problem. Mi imamo predlog. Skok u budućnost Srbija 2027, projekti koji su u njemu, vi ste pomenuli 15, 16, 17 milijardi, 2,5 milijarde evra je već u budžetu za ovu godinu. To su projekti koji se rade. Radi se od Fruškogorskog koridora, Dunavske magistrale, od Preljina Požega, autoputa, Iverak, Lajkovac, tako dalje. Te pare su ulagali u celu Srbiju. Pa to su autoputevi. Brze pruga, Beograd, Subotica, novac je u budžetu. Čista Srbija, dakle, izgradnja kanalizacijnih mreža, fabrika za prečišćavanje otpadnih voda, novac je u budžetu. Kod Marka Blagojevića u Ministarstvu za upravljanje javnim ulaganjima, dakle, novac je u budžetu i za Bio 4 i za nacionalni odbojkaški centar. Predsjednik je obećao da ćemo sad krenuti sa 24 škole u rekonstrukciju. Dakle, taj novac je već tu. Dakle, nije biće, nije vidjet ćemo, nije kada će, nije to prazno slovo na papiru. Ne, već moraju svi da se uključe. Na kraju 2019. godine, gospodine Mariću, Srbija 2025, kada smo izašli sa tim konkretnim projektom, opet je malo ko verovo, da li će plata naredne godine biti prošla 1000 evra? Hoće. Obećanje koje smo dali, ispunili smo. Da li će prošla penzija ići preko 400 evra? Pa naravno, danas je 391. Dakle, obećanje koje dajemo, ispunjamo. Da li smo dali obećanje i ispunili da imamo brzi voz od Beograda do Novog Sada? Pa imamo. I do kraja godine imat ćemo do Subotice. Pa li ima nešto što smo obećali i nismo ispunili? Jesmo pokrenuli radove na beogradskom metrou? Pa jesmo. I onda smo, tražeći izvore rasta, tražeći nešto novo, prošle godine se kandidovali za taj EXPO, teška borba bila, ogromna konkurencija, razgovori sa ljudima iz svih zemalja, predstavnicima svih zemalja sveta. I vama na glasanju u tri runde, u tri kruga, 81 zemlja da poverenje da će Srbija u odnosu na jednu Ameriku, na jednu Španiju, na jednu Argentinu, na jedan Tajland, da će Srbija biti sposobna to da organizuje. A mi kažemo ne samo da ćemo biti sposobni, nego mi ćemo se predstaviti u najbolje moguću svetlu, bit ćemo nikada bolji organizatori i u Srbiju će sigurno svi doći, jer kao što smo malo prije rekli, Srbija je prihvatljiva svima. E tu šansu hoćemo da iskoristimo, onda da se predstavimo te 2027. i sa mrežom autoputeva, i brzih saobraćajnica, i inovacijama, i ulaganjima u fabrike, domove zdravlja i sve ostalo, da ljudi i osete taj boljitak kroz povećane plate, penzije, minimalne zarade, jednostavno da budemo, da taj kvantni skok koji možemo da napravimo, još jedan put ponavljam, u naredne tri godine, stvarno je napravimo. Bili ste i više nego jasni, gospodine ministre. Hvala vam najlepše na današnjem gostovanju. Prošlo vreme. Nije valjda prošlo vreme. Pa jeste. Da ga zadržimo još. Naravno, uvek smo raspoloženi za razgovor, ali mislim da smo rekli sve što nas treba. Za razliku od nas, on mora nešto da moram i da radim. Sa svim jasnom razumevanjem. Hvala vam što ste se odazvali našem pozivu.